Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Pozdrav ljudi, ovde vaš Doza, jaoj što je lep dan danas. Znate šta se desilo pre 2 dana? U stvari pre 4 dana. Crko mi je laptop, mnogo sam bio ljut, ali to nije sve. Nema laptopa, popravit ću ga, vidjet ćemo šta ćemo, možda budem kupio novi. Desilo se neočekivano. Počeo sam aktivno da igram PlayStation i baš taj dan kad sam počeo da ga igram i PlayStation je počeo da crkava. Imam PlayStation 4, imam ga već dosta duže, čak sam kupio eksterni hard, i tako dalje. Međutim, nešto se desilo i on ne radi više iz kog razloga. Mislim, radi, ali ima neke smetnje, ne znam, mislio sam da je do update-a, međutim nije. I šta sam uradio pre 2 dana? Odlučim jednostavno da kupim sebi PlayStation 5. I kupio sam PlayStation 5 Slim Edition sa CD playerom, jer želim da mogu da kupujem igrice ako se desi, ako nađem na neke jeftinije na CD-u, Normalno ja kupujem to preko PlayStation prodavnice, online, tako da mi to nije ni bilo potrebno, mogao sam mnogo jeftinije da prođem, ali nisam. Tako da kupio sam PlayStation, mogao sam da uzmem i Pro, međutim ne daje mi se 800 € za PlayStation Pro. Imaću isti užitak, ja nisam gamer neki, ali obožavam da igram igrice, tako da mislim da nisam pogrešio i PlayStation bi trebalo da stigne za nekoliko sati, najkasnije sutra, tako da kad bude PlayStation stigo definitivno ćete vidjeti unboxing ili ti otpakivanje PlayStationa i vidjet ćete kako to sve izgleda i šta ću sve još ja da kupim uz taj PlayStation i koje će biti prve igrice koje ću da igram na njemu. Završen posao, stižem kući. Sad, ono zanimljivo je, dok sam izlazio i išao na posao, sreo sam, da kažem tako, poštara, nije poštar, ali on isporučuje pakete i zamolio sam ga da mi da paket i ja sam uzeo taj paket i na brzinu sam ga odneo. Zašto u podrum? Zato što nisam imao vremena da idem u stan. Sad idemo u podrum da uzmemo PlayStation, to je moj paket, i da vidimo o čemu se radi. Evo vidite kao što sam i rekao, znači PlayStation je tu, treba da ga otpakujem. Samo što sam ušao u stan i hoću samo da se presvučem. 7:54, znači radio sam dobro 12 sati. Kao što sam i rekao, hoću se presvučem, da se raskomotim i kreće otpakivanje. Let's go! Mislim, svi mi već znamo šta je unutra, jel tako? Konzolu, kontroler ili ti joystick, kako već, u svakom slučaju, ja sam uzeo PlayStation Slim sa CD playerom. 600 i nešto eura, mislim da je to sasvim ok, 1 terabajt, naravno da ostane 800 i nešto gigabajta, mislim, kada se PlayStation upali, kada se sve to instalira, jel tako? Ali spremio sam neke stvari za moju bebicu ovde i kupit ću i kako budem kupovao i naručivao, to ćete zajedno sa mnom da radite, vidjet ćete šta ću ja tu da kupim, šta ću ja tu da naručim za PlayStation, jer želim malo da ga promenim, da izgleda malo drugačije, želim da ga nabuđim. Zašto nisam otišao na verziju PlayStation Pro, koja je inače 1000 €, 800 i nešto, platiš neku taksu, to je 900 €, skoro 1000 €. Da, zato što ja nisam gamer. Najviše ću igrati zbog ovog kanala, uživam u igricama, nemojte pogrešno da me shvatite, ali ja radim 12 sati na dan. 4 sata sam na putu tamo vamo, tako da imam jako malo vremena dok radim da igram. Kada sam slobodan, imam neke obaveze da završavam, koje završavam, jel tako? I moraju i ovi videi isto da se sklope, da se srede, da se to sve iseče i montira. To isto uzima vremena, ali gledam da igram PlayStation onoliko koliko mi vreme to dozvoljava. U zadnje vreme igram nešto malo više. Jednostavno želim da ga nabučim za sebe, jer ja znam koje su moje mogućnosti, to jest znam ono šta ja želim da izvučem iz ove konzole.
i uživam u svakom trenutku dok igram, jer ja sam 89. godište, ljudi, ja sam počeo na ono Sega Mega Drive i one zajebancije, ne znam ni šta je ono bilo ono prvo. Tako da sve sam ja to video i doživeo kada je izašlo. Nažalost nisam imao sve, neke stvari sam imao, kao na primjer Nintendo 64, to je bila bombica, tad sećam se, dobio sam na poklon od strica. Ovo je druga PlayStation 5 konzola koju ja kupujem u zadnjih godinu dana. Prvu sam kupio mom sinu, sad je došao red na mene. Tako da, nije strašno, mislim, isplata je mesečna nekih 22 eura na 2 godine, ali na 2 godine lakše mi je jer mogu onda jedan mesec da platim 100 eura, sledeći mesec mogu platim 200 eura i tako dalje. I brže ću ga isplatiti nego da dam odmah 600 i nešto eura. Mislim, drugi put otvaram novo pakovanje PlayStationa 5 i nikada ne dosadi. Ovo mi je želja da kupim ovu igricu, međutim ne daje mi se 80 eura, jer ja želim da igram prvi deo Spider-mana, drugi deo Spider-mana i treći deo Miles Morales. Međutim, ne daje mi se nekih 80 eura na prvi i drugi deo Spider-mana, barem ne još, kasnije verovatno, iako sam ja mom sinu to uzeo zajedno sa PlayStationom. Znači, njegov PlayStation mi je izašao preko 700 eura. Ja ne želim na sebe da potučim, bar ne sada, toliko. Ja sam štediša, tako da gledam da uštedim što više mogu, pa čak kupujem i polovne igrice, ali najviše para bacim na PlayStation Store, znači na njihovu online radnju i kupujem online igrice, tako da koliko sam čuo, CD player koji PlayStation 5 ima, pušta i DVD filmove. To će možda proverimo, mislim da imam neke filmove. Vidjet ćemo šta će da naprave sa PlayStationom 6. Čuo sam da se već sprema. Evo, ovde su potrebne 2 ruke. Tako je, kao što sam i rekao, 2 ruke i 2 noge. Kabel za struju. A da, nožica, stalak, jel? Jedna strana je, moram nečemu da se pridržava, dok se druga pridržava na tom CD playeru. HDMI kabel, ili što ja volim da kažem, HDMI kabel. HDMI. I da, ovo je za kontrolere, znači punjenje džojstika ili kako već. U moje vreme se to zvalo džojstik. Evo ga. Što smrdi, fuj. Tako veliko pakovanje za tako malu stvar. Stvarno je mališa. Čak šta više, pa da, dosta je kompaktan ovaj slim, zato sam i hteo slim da uzmem. Žao mi je vas koji ste kupili first edition ili ti prvo izdanje koje je bilo ogromno, jer sva ta probna izdanja koja izađu prvi put su u stvari, kao što sam i rekao, probna izdanja. U stvari to je proba da se vidi kako će da funkcioniše na duže staze, kako će reagovati kupci na njega, šta će se pokvariti u sledećih 6 meseci do godinu dana. Ovo je u stvari završen proizvod Slim, znači posle dosta godina izađe Slim. Zato je posle toga izašao i Pro, jer su tačno znali šta treba, a šta ne treba da se radi. To. Sad, normalno, ja ovaj monitor koristim za laptop, ali laptop mi je crkao, kao što sam i rekao, nešto se desilo, ne znam šta. Zato će ovaj monitor sada da bude najbolji prijatelj sa mojim PlayStationom 5. Ako nogice idu ovde, evo ga, i onda je ravan, radi kako treba. Nemojte da stavljate vaš PlayStation ovako. Mnogi to rade od početka zato što su to videli na nekom reklamnom billboardu ili PlayStation tako reklamira svoj proizvod, ali dokazano je da se matična ploča topi zbog prejake toplote kada stoji ovako. Zato se preporučuje da se kupi onaj hladnjak ili oni ventilatori koji idu ispod. Nemojte to da radite. Zato su nogice tu, jer njima je naravno u dobiti da vam se PlayStation pokvari i da morate da kupite novi. To je ono što oni žele. Jednostavno, ovo treba da leži ovako. Sami ulazi, izlazi, kažu to, sam CD deck ili ti player isto to kaže. Ne znam zašto bi ljudi izmišljali toplu vodu. Ok, da skupimo ono što nam ne treba. Ja imam HDMI kabel od monitora,
Ali da li će to ići, pošto sam bio pokušao već jedan drugi HDMI kabel na prošlom PlayStationu, jer nisam teo novi da koristim kada je moj sin dobio PlayStation. I PlayStation je imao neke prekide, znači slika i onda slika nestane, pa se ponovo vrati posle par sekundi. Ne znam da li bi trebao da koristim od PlayStationa original HDMI kabel ili će raditi bez problema na ovaj HDMI kabel. U svakom slučaju mogu da probam, definitivno ću da probam, pa ćemo da vidimo šta se tu dešava. Ove kablove ću morati jednog dana sve lepo da sredim, da budu lepo skupljeni, jer ovo je katastrofa. Vidi ti to, uspeo sam u 5 minuta skupim sve kablove. Samo sam ih skupio u metalnu šipku od stola i cak, cak, cak. Stavit ću PlayStation ispod stola, direktno ispod monitora, s obzirom da su mi noge ovamo. HDMI kabel je tu od PlayStationa u slučaju da nešto krene naopako što se tiče monitora i njegovog HDMI kabla. Mislim da kontrol treba još da se puni, tako je. Wow, koja slika! Žao mi što se to ne vidi preko kamere, ali... Wow, slika je prebrutalna. Ja igrao sam PlayStation 4 na ovome, međutim... ja volim da mi je sve na engleskom, međutim nemamo srpski, ili? Ne znam kako je to moguće, ali izgubio sam telefon u stanu, nema veze. Našao sam karticu. Ne znam da li vi kontate, jel... Kako je to greška ovde na... To nije... To ima i na connection ovde. Mislim da je do HDMI kabla. Ćemo da probamo da menjamo HDMI kabel. Ajde da vidimo šta će se desiti. Ok, da vidimo šta imamo sada. Jer ako je ta zelena linija još uvek tu, PlayStation moram da vratim. Da, zelena linija je još uvek tu. Znači ne podržava 1440 output. Ok. 2160 je mnogo, 1080 je sasvim ok. Na 1080 i da li se to dešava? Can change to the resolution select because we are set automatic. Ok. Automatic off. Ajde da vidimo šta možemo tu sada da... Ovo je još loše. Mislim, još gore. Još loše. Definitivno 1080p. Taj rad. Žao mi je što ne može 1440p. Ali 2160p može, s tim da imam tu zelenu liniju. Ej, sad je nemam više. Izgleda je sređen problem. Ok. Sad ljudi, ja ću da provedem jedno lepo dragoceno vreme sa svojim PlayStationom i da napravim svoj profil. Želim da uživam u tome, pa ću vam pokazati kako to izgleda kada budem završio sa tim. Osjećam se opušteno, osjećam se odlično. Hvala vam što ste i u ovoj epizodi bili sa mnom. Pokazat ću vam malo kako izgleda ova igra i o čemu se radi. I dok budete to gledali ide odjavna špica, tako da bacite like, bacite subscribe, komentarišite. Izvinite, ali ova epizoda je jednostavno nasumice nastala. Neće biti nešto dugačka, ali tu su vam neki tips, da kažem, to jest neke smernice kako da dobijete u sledećoj epizodi neke poklončiće, jel, kao što sam već rekao. Tako da pokazat ću vam malo od igre. I da, tu će ići odjavna špica i kao što sam već rekao, like, subscribe i vidimo se u sledećoj epizodi. Peace. The director had your old costumes stored in those lockers. The shrinks say that familiar things will keep us comfortable. When you get down to it, Paula ain't so bad. I gave you Halfwit's orders. Suit up and get out. Yeah, right. They're in my size.
New threads, boys. Real retro. I was thinking something more fashion forward.